Nebojša Bakarec. Dobar dan svima, mislim da neću dugo. Dakle, samo bih i opet i ja da se osvrnem na izlaganje gospodina Nikodijevića, zato što je ono objasnilo suštinu podmetanja i suštinu ovog budžeta i o čemu se ovde radi. Znači, mi smo 9 meseci imali nenormalnu situaciju u Beogradu, 6 meseci privremeno finansiranje zbog toga što je opozicija tokom prošle godine i ove tražila izbore. Dobili su 2 puta izbore, ne samo tokom 2 godine, nego imali smo izbore 22., 23., 24. To je opozicija imala ultimatume, ucene, kmečali su za izborima, dobili su izbore. To što smo im dali izbore, što im je vlast izašla u susret, govori samo o tome koliko je vlast SNS-a i partnera otvorena, tolerantna, demokratska i sve te izbore, jedne i druge i treće, tokom 3 godine opozicija je izgubila. Posledica, nažalost, se najviše osetila u Beogradu, jer ovi izbori prošli put u decembru su bile pata karte, mada smo mi mogli da formiramo vlast, da smo podigli prag demokratije i onda smo imali, dakle, privremeno finansiranje u suštini krivicom opozicije koja je stalno traži izbore. Znači, sledeće izbore, dok znate, čuli ste već, imaćete 27. godine. Dakle, što se tiče budžeta, u ovom budžetu je važno, to je danas, znači važno je u septembru ovaj budžet omogućava da 20.000 dinara dođe u ruke roditelja sve školske dece, znači ovo je i dalje, bez obzira što je ovo budžet koji je neobičan. Vi ste videli, sad je 1. juli, vi imate ovde, ja sam 16 godina odbornik, ovakva situacija nikad nije postojala, ali zbog vas iz opozicije, i one u Republičkom parlamentu, i vaših prethodnika i vas. Znači, ovo je budžet za 24. godinu, kojim premošćavamo period do septembra, do rebalansa i do oktobra, eventualno u krajnjem roku do početka novembra, kada ćemo imati budžet za 25. godinu. Znači, u ovakvoj situaciji se, zahvaljujući opoziciji ili krivicom opozicije, nikad nismo našli, Beograd se nikad nije našao u 16 godina. Ali, dakle, ovaj budžet je i dalje budžet za metro, za železnicu, za mostove, i ono i dalje budžet na osnovu ovog budžeta, šta je u njemu važno. Danas je prosečna plata u Beogradu 950 evra, prosečna penzija u Beogradu je 450 evra, Beograd ima najnižu stopu nezaposlenosti od 8%, Beograd ima preko 750.000 zaposlenih. I ovaj budžet, i ovaj rebalans budžeta u septembru, i budžet za 25. godinu su budžeti koji Beograd dovode da će do 2030. godine Beograd dobiti 7 novih mostova, 2 linije metroa i 2 nova tunela za od Karađorđevog parka do Pančevačkog mosta, mislim da ste čuli, koji će koliko rasteretiti saobraćaj. Dakle, i ovaj budžet, to je rekao gospodin Stanić, se zaboravlja, dakle, on isto omogućava ova davanja socijalna koja su do sada u ovom periodu privremenog finansiranja bila 150 miliona evra za socijalna davanja. Dakle, ovaj budžet omogućava besplatne i dalje vrtiće, besplatne udžbenike, besplatne časove engleskog jezika i čuli smo, pominjanje finansiranja ličnih pratilaca. Da, ovaj budžet takođe omogućava finansiranje ličnih pratilaca, a nivo te pomoći smo 10 puta povećali u odnosu na onaj period do 2012. godine. I ovo je budžet koji i dalje finansira ovaj novo izgrađeni i novi i najmodernije opremljeni dnevni boravak za decu sa smetnjama u razvoju u Barajevu i još 6 opremljenih i obnovljenih dnevnih boravaka za decu. I ovaj budžet omogućava takođe ono što se u ovom trenutku gradi u Beogradu, a to je 8 vrtića se gradi. Dakle, i za rekonstrukcije, i za linijski park, sad smo čuli ovde primetbu od predstavnika ekoloških partija da linijski park, koji je ekološki projekat, nije dobar. Pa kako je to moguće? No. I sad samo, čuli smo, sad imamo primetbe opozicije, brzo ću završiti. Znači, jedna vrsta opozicije, to je ova što neće da radi ovde Savo Manojlović, je držao konferenciju za štampu. Glavna njegova primetba na budžet, evo citiram, je da nije transparentan i da oni
njih 21, nisu imali mogućnost da ga digitalno provere. Pritom ne znamo šta je to, prvi put čujemo za digitalnu proveru, ali sam siguran da je Sava Manojlović otišao u sekretarijat za finansije, da bi mu oni pokazali budžet i u takozvanoj digitalnoj formi, ako po tim podrazumeva na računaru, a ne samo na papiru, pa je mogao da gleda, ali on to nije uradio, nije hteo. Dakle, to su cele primedbe te. Druga opozicija, ova što je bojkotovala izbore, to je SSP, oni su bili ovde ispred vrata. Njihova glavna primedba je, opet citiram, da je ovo budžet velikih rezova. Objasnili smo sve i Nikodijević i sve suštini ovoga i zašto je ovaj budžet ovakav, ali kažu da je Beograd bankrotirao. Dakle, to je ova opozicija koja više nije ovde jer ih narod nije hteo, ali oni nisu hteli da učestvuju ovde, tako da to je druga vrsta primedbe. A treća vrsta primedbe smo čuli od ove opozicije ovde, oni u stvari najčešće nisu ni govorili o budžetu, nego su govorili o konverziji, o Generalštabu, o EXPU, to je već u redu, o litijumu, Rio Tintu, poplavama, i tako dalje, o kanalizaciji koja teče beogradskim ulicama, što je neistina. Ja vas samo podsjećam, 2011. godine klimatske su promene i ove, da kažemo, poplave jednokratne, možda će biti i večeras, evo dolazi velika oluja, su širom Evrope, u Nemačkoj, u Austriji, u Italiji, to su zemlje izuzetno bogate, Nemačka je najbogatija, imate poplave širom Nemačke koje su uzrokovane ne lošom nemačkom vlašću, nego ekstremnim vremenskim prilikama i klimatskim promenama. Dakle, opozicija je nedosledna, znači jedni imaju jedne primedbe, drugi imaju druge, treći imaju treće. Što se tiče konverzije, evo to je važna stvar jer je 3 puta pomenjeno ovde. Zakon o ukidanju konverzije je donet zbog malih prihoda tokom 12 godina po tom osnovu i još je mnogo važnije, 5000 lokacija ogromnih širom Srbije je omogućeno da se grade, jer recimo su zapušene zato što su imali prinudne upravnike. Dakle, koji nisu mogli sami da daju dozvole da se gradi. Dakle, imate autoput, ali to put ne može se gradi jer je delom neka lokacija u nekom preduzeću koje je prinudnom upravom, koje mora plati konverziju, a više ne postoji, ne može plati konverziju. Tako da je izuzetno dobro što je ukinut taj zakon. Što se tiče toga da ima opozicija malo vremena, 2 grupe su se žalile, pa to nije zbog toga što vam mi ne damo vreme, mi ćemo da vam damo svo vreme ovo, kao što ste ga i dobili, nego vi imate malo vremena zato što ste poraženi na izborima vaše 2 grupe, pa imate malo odbornika i na osnovu toga dobijate malo vremena. Dakle, tu morate da kažete istinu. Čuli smo o makroekonomskoj politici svašta, Keynesu, što je sve u redu, neoliberalnom principu, ali i za kraj samo ću vam reći evo jednu stvar. U Srbiji inflacija pada, u junu je ona 4,1%, to je izuzetno jedna od najnižih inflacija u Evropi, inače izazvala na onim covidom i ekonomskim krizama, ali pada. I poslednji podatak, to je sjajno, po ekonomskim pokazateljima u prvom kvartalu ove godine, dakle ekonomskim pokazateljima u Evropi, Srbija ima najveću stopu rasta u Evropi u prvom kvartalu, dakle od 4,7% i ispod nas su sve evropske zemlje, dakle i zemlje Evropske unije i van Evropske unije, znači iza nas su kao pozitivni primjeri su Malta, Hrvatska i tako dalje, ali su svi ispod nas jer niko nema više od 4% kao što imamo mi. Dakle, Srbija je jako dobra, samo bih molio opoziciju da malo bolje prouče nadležnosti Beograda, da malo bolje pročitaju, neki su pročitali budžet, dali su amandmane, ovi drugi kažu nemaju vremena, pogrešno čitate budžet i ovaj budžet je tehnički napravljen kao što su pravljeni svi budžeti unazad 24 godine, bar od kad je, ili 34 godine od kad je više stranačja. I ja vam kažem, budite slobodni da odete u sekretarijat za finansije, oni će biti ljubazni, pa će sve da vam objasni. Živeo Beograd, živela Srbija. Zahvaljujem gospodinu Bakarecu.